dobar dan. O, sad sam baš prijatno iznenađen. Izgledalo je kao da nas nema puno, ali sad sam i iznenađen i zahvalan što ste zaista došli u ovolikom broju na tribinu Autoritarnost protiv demokratije. Na početku moram pre svega da se zahvalim Jeleni Bekčić-Luković, načelnici gradske uprave, koja nam nije dozvolila da koristimo salu svečanu. Iako znam sigurno da kad smo poslednji put bili tamo da smo pustili vodu. Oni su ipak odlučili da čiste i da rekonstruišu baš danas, a da vam bude savest čista, proverili smo, apsolutno se ništa ne rekonstruiše trenutno, ništa se ne čisti, ovde smo samo zbog njihove osionosti, bahatosti i nekakve spremnosti da budu protiv onoga što smo mi zamislili večeras. A mi smo zamislili večeras baš jednu normalnu, možda je to sad već floskularno civilizovanu raspravu na jednu temu o kojoj treba vrlo argumentovano, ali i kompetentno da govore profesori univerziteta i uopšte prosvetni radnici, ali nismo uspjeli jer otprilike to je jedino gde mi imamo apsolutnu superiornost u odnosu na ove driparluke svuda po zemlji. Oni nemaju kompetentne ljude i njima ovakvi ljudi, ovakvi gosti možda najviše smetaju i ja sam preponosan na Kraljevo što baš Kraljevu ovakvi ljudi su baš potrebni i što ste vi došli da čujete pre svega ljude koji su došli izvana, a potom i Kraljevčane. Posebnu zahvalnost, iako znam da to neće voleti što ću da kažem, a neće mu prijati... E, vi čujete ovo? Radovi. U WC-u. Sanacija WC-a. Ja sam oduševljen stalno. Ajmo da je podržimo. Da. Bravo za WC, pa bravo. Pa jel zapušilo, drugari? Pa gde je zapušilo? Ja sam malo pre čuo do duše od ministra prosvete da je rupa zapušena. Pretpostavljam da ovi ljudi rešavaju probleme ministarstva prosvete. Elem, da se vratim temi, ali bit ću nešto glasniji, pošto je zapušilo u gradskoj upravi. Znam da neće voleti i znam da mu neće možda delom ni prijati, ali je stvarno moja ljudska i prijateljska obaveza da kažem. Profesor u penziji Đokica Jovanović došao iz Niša pravo iz bolnice. Bravo! I mnogo hvala Žole i u moje lično ime i u ime svih ovih ljudi koji su došli da čuju. I stvarno još jednom, to što si uradio večeras, nećeš još puno puta, nećemo ti mi dati. Verujem da ste se ovih dana pitali da li je još uvek na informativnom razgovoru u 29. novembra, a mi smo ga doveli na informativni razgovor na Trg Jovana Sarića, profesor, docent Jovo Bakić. Novosadski univerzitet se takođe pridružio, poslavši nam profesora Slobodana Sadžakova. On se bavi etikom, pa neće moći baš da obrazloži ovo što sad čujemo iza. I tu je magistar Vladimir Marović, koga dosta dobro znate kao svog sugrađanina, ali čoveka koji zapravo sve ovo nosi. I kao što rekoh, mi smo to zamislili da bude jedna civilizovana rasprava na temu koju smo postavili. Trebalo je da budemo unutra, da vi postavljate pitanja, a da ljudi kompetentno na njih odgovaraju. I to zaista ne bi nikom smetalo, siguran sam, a ovo, siguran sam, bar će njima da zasmeta. Ta osionost i taj način na koji su oni počeli da zastrašuju ljude protiv kojih imaju nešto, sigurno im neće proći u Kraljevu. To vam obećavam u ime organizatora ove tribine i istovremeno pozivam Đokicu da svoj plan za ovu tribinu iznese, ne baš ukratko, ali morate da imate razumevanja, morat će se deći i molimo vas da ga podržimo. Dobar dan. I nije mi prvi put da sam
ovde sa vama i nije mi prvi put da sam srećan što sam sa vama. Za početak nosim pozdrave moga udruženja, to je Udruženi pokret slobodnih stanara iz Niša, sa lokalnim frontom iz Kraljeva smo u vrlo ozbiljnim drugarskim vezama i na vrlo ozbiljnom poslu već nekoliko godina. Naša tribina danas nosi jedan naizgled jednostavan naslov, ali se na njega ne može jednostavno odgovoriti. Totalitarnost ima puno likova i puno oblika, ali samo jednu posledicu, a to je nesreća. Totalitarnost ne da ljudima da misle. Totalitarnost ne da ljudima da budu svoji. Totalitarnost uči decu da vole više vođu nego što vole oca i majku. Totalitarci mrze otadžbinu zato što teraju svoje sugrađane, svoj narod, da gine za njihove interese i da gine za njihovo bogatstvo. Ovo što se ovde sada dešava sa zabranjenom tribinom, mi u Nišu imamo poveliko iskustvo sa tim, te nas to ni najmanje ne čudi. Ali svima vama i nama to služi na čast. Ne zato što se oni plaše nas. Nama je potpuno sve jedno da li se oni nas plaše. Niti mi želimo da se iko nas plaši. Ali ćemo uvek pokazati da smo solidarni i uvek ćemo pokazati da se ne odričemo toga da budemo ljudi. Izmislili duge cevi. Ja glasnim ne mogu, nažalost. Izmislili duge cevi, izmislit će i topove i tenkove. Mi nemamo ni praćke, nećemo čak ni to koristiti. Ali ćemo koristiti najubojitije oruđe protiv njih, a to je prezir. Nećemo im na ulici ni dobar dan reći. Nećemo ih smatrati ni komšijama. Između ostalog zbog toga što mnogi naši nemaju posla. Između ostalog zbog toga što mnoga naša deca moraju da idu iz ove zemlje. Između ostalog zbog toga što ljudi nemaju platu. Zato što ljude teraju da budu nadničari na njihovim hacijendama, ne bi li se nakupili bogatstva. To je borba protiv tiranije, protiv autoritarnosti, koja jedva čeka prvu priliku da postane diktatura. Ali ona diktatura koja neće dati više nikome ni da diše slobodno. To se u Kraljevu, u Nišu, u Požarevcu, u Valjevu i u mnogim drugim gradovima u Srbiji nikada neće desiti. Mogu oni da čiste to što su zagadili mesecima i godinama, ali sećanje će ostati. I nije mi žao njih. Žao mi je njihove dece. Žao mi je njihove unučadi. Teška senka će pasti na te mlade ljude
ni krive, ni dužne. Zbog toga što su njihovi roditelji pristali da budu sluge jednog najgoreg i najnenarodnijeg režima koji mi pamtimo za naših života. Nisam tako mlad, dosta pamtim. Zato sam morao da dođem ovde, morao sam da budem zajedno sa vama i znam da će vas isto tako sutra dočekati i Nišlije. I ja jedva čekam da dođete u Niš i dobrodošli ste kod nas i ovako ćemo razgovarati u Nišu. Hvala. Kada sam se ja spremao da moderiram ovde, ovu tribinu u zatvorenom prostoru, imao sam čak i spremljeno pitanje za profesore koji bi mogli večeras o tome da govore, a to je da li je autoritarnost nužno protiv demokratije? Da li je u nekim segmentima preklopivo i da li pojmovi mogu da se tumače odvojeno i svašta drugo što bi možda vas zanimalo. Ovako večeras moram umesto tako lepih i rekao bih korisnih pitanja za ljude koji bi nam o tome govorili, moram da se zahvalim policiji. Hvala vam što ste tu oko nas, jer su oni jedini imali razumevanja za ovaj driparluk. Hvala gde god da ste uniformisani ili ovako. I da se zahvalim naravno ljudima koji su došli iz Požarevca, pazite sad, Stare Pazove, Bečeja. Neko je došao 350 km. Hvala vam svakako za to. Drugari iz Niša, Valjeva, Beograda i svih ovih nešto bližih mesta takođe neću zaboraviti, ali da vam kažem da je neko baš ceo cercijati dan putovao da bi čuo, između ostalog, Jovu Bakića koji se smeška, a nije se zadao još u trk. I ali evo, sad će da krenu. Poštovane građanke i građani Kraljeva, a i drugih mesta koji ste u Kraljevo došli, prvo treba da pozdravimo neke hijene koje se tu muvaju po toaletima. Dakle, pozdrav za hijene. To su plemenita bića. I kao što vidimo, rade ko ješta. Dakle, čudan je to izgovor. Ali ono što je najinteresantnije, taj izgovor se ponavlja. Oni stalno neke toalete restauriraju. Dakle, gde god odete, ne možete imati salu, zašto? Pa ljudi popravljaju toalete. Biće da ste dosta toga što treba niz vodu pustiti na množilo. I u tom smislu nama ostaje zdrava, bistra pamet, nama ostaje solidarnost. Sada kada je Peđa navodio odakle su ljudi došli, tu vidite potrebu građansku za solidarnošću. Zašto je to tako? Zato što smo mi prethodno pali, potpuno posrnuli. Izgubila se solidarnost iz društva Srbije. A bez solidarnosti nema uspešnog društva. Kad god imate autoritarni režim, on pokušava da atomizuje društvo. Čim je društvo atomizovano, onda svak brine o uskim, najsebičnijim interesima. I baš ga briga za javni interes, za opšte dobro. Uopšte ga nije briga da li njegov komšija skapava od gladi ili ne. U tome je, između ostalog,
razlika autor između autoritarnog i demokratskog režima. U demokratskom režimu mi se svi brinemo jedni za druge. Naša je obaveza to da radimo, zato što prepoznajemo sestre i braću u svakome od nas. U autoritarnom režimu uvek se huškaju građani jedni na druge. I zato kažem i sad, nikada nemojte mrzeti sendvičare takozvane, botove. Pokušajmo svi da ih razumemo. Jednom će i oni shvatiti o čemu je reč. Pomozimo im da shvati. Jer da bismo oterali ovaj autoritarni režim, nama je potrebno da i botovi postanu svesni svoje uloge. Nama je potrebno da ti ljudi koji najčešće vrlo teško žive, shvate da su deo opljačkanog naroda. I kada shvate da su deo opljačkanog naroda, oni će se nama pridružiti. I onda ćemo moći da gradimo uistinu demokratski sistem. Pazite, demokratija u staroj antici podrazumevala je vladavinu siromašne većine u njenom interesu. Danas imate ne samo u Srbiji, nego i drugde, vladavinu bogate manjine u njenom sebičnom interesu. U Srbiji je ta oligarhijska vladavina dobila autoritarni oblik. I onda imate jednoga vođu, Aleksandra Vučića, njegovu porodicu, koja je oligarhiju upregla u porodično-stranačke interese. Nama je potrebno da to razotkrijemo i da mu kažemo: čoveče, ničija nije gorela do zore. Šta ćeš da radiš kada dogori? Gde ćeš da bežiš? Gde ćeš da se skriješ? Kuda će to tvoje kradljivo, lažljivo okruženje? Doći će taj dan. Šta ćete, ljudi, da radite onda? Naše je da im objasnim, a njihovo je da ili teraju do kraja ovako kako su krenuli, a onda će morati jurnjava po ulicama. Tako je! Ili da razumeju. Ja ne verujem da će razumeti. Ne verujem da će razumeti. Oni nisu kadri da razumeju. Oni nisu bili kadri ovih 7 godina da i sa kim razgovaraju. Tu nema dijaloga i kaže: nateraćemo vas na dijalog. Pa kako? Kako ćete konja naterati da ga razgovara? To ne ide. Konj rže, ne razgovara. Prema tome, neće to tako ići. Za konja korbač. Dakle, ako neće da razgovaraju, moraće drugačije. Ja shvatam zabrinutost koju vidim na vašim licima, jer normalan čovek nije za to. Ali šta ako oni neće? Šta ćete onda? Mi hoćemo da razgovaramo, oni kažu: pa lepo. Baš je dobra i plemenita vaša namera. Dakle, da biste s nekim razgovarali, morate da imate sagovornika.
demokratski režim podrazumeva sagovornike, ljude koji su se okupili oko zajedničkog dobra. I nije loše što smo ovde, ovo je jedan trg, jedna agora. U antici se demokratija upravo tako odvijala. Svi bismo se skupili i razgovarali o opštem dobru. Na koji način ćemo doći do opšteg dobra? I svi bismo imali glas. Danas, u autoritarnom režimu u Srbiji, nema agore. Postoji Pink. Postoji Happy. I tu možete da gledate ljude po zadrugama, po parovima, po čudima. Ako niste zadovoljni tim, okrenete RTS2, pa gledate Skupštinu. A to vam je opet nešto slično zadruzi. Dakle, ključno je da prvo na trgovima se okupimo svi koji znamo šta nam rade. Svi koji su ovde vrlo dobro znamo šta nam rade. I kažemo, pa ne možete to. Ne možete to zato što smo mi građanke i građani ove zemlje, vi nam otimate republiku, respublika javna stvar, otimate, mi ne damo. Možda ste i uspeli privremeno da otmete. Vratit ćemo. Vratit ćemo. Ali ćemo vam i naplatiti. Jer ne možete to da radite. Niko vas nije ovlastio to da radite. Građanke i građani Srbije su ponosni. I ako su naši preci bili dovoljno kadri da se bore protiv stranog okupatora, pa valjda i mi, njihovi potomci, možemo da se borimo protiv ovog domaćeg okupatora, koji je očajniji od stranog, zato što je naš. Kogod otme od građanki i građana javnu stvar, dakle republiku, i kaže nam, gledajte zadrugu, parove, skupštinu, taj nas potcenjuje. Taj duboko vređa našu inteligenciju. Građanke i građani imaju pamet. Niko im ne sme vređati inteligenciju i niko ne sme da im uzima, da im otima ono što je njihovo. Mi možemo biti siromašni, ali niko nam ne sme oteti republiku. Ako smo siromašni, a imamo republiku, postoji nada da ćemo se obogatiti. Ako smo bogati, a oteli su nam republiku, mi smo samo bogata stoka. Dakle, u demokratiji ljudi se jedni sa drugima okupljaju, pogledaju se u oči onako kako se mi sada gledamo, jer možemo jedni druge da pogledamo u oči i onda se zajednički borimo da svima bude bolje. U autoritarnom režimu s visina se gospodar obraća, pa kori svoje čauše, pa im naređuje šta će da rade, dok nesrećni narod kliče, jer mrzi te čauše. A nisu čauši problem. Problem je biciklista glavni. Kako vi prepoznajete autoritarni karakter? Tako
što gazi one ispod sebe i saginje se pred onima iznad njega. Aleksandar Vučić pred Angelom Merkel saginje glavu, kao i pred Erdoganom, kao i pred Putinom, ali zato gazi građanke i građane Srbije. To je glavni biciklista. Bicikl je dobra stvar. Treba ga koristiti što više kao prevozno sredstvo. Ali bicikliste iz politike najurimo jednom za svagda. Nema biciklista u politici. Postoje samo građanke i građani uspravnog hoda, bistrog pogleda, jasne misli. To je ono na šta Srbija treba da liči. Ili je neće biti. Da završim. Uvek tako završavam. Sloboda, bratstvo, jednakost među svim građanima Republike Srbije. To je cilj. Bolje ovako, čini mi se da će više ljudi da čuje. Imao sam čak i jedan povezni tekst između i ovaj sledećeg govornika, ali nakon ove inspiracije bojim se zvučaće previše bizarno i bojim se glupo, a u ovakvom društvu to nije teško ispasti. Zbog toga ću da pozovem magistra Vladimira Marovića, našeg velikog prijatelja, vašeg sugrađanina, vašeg drugara, koji već dugo godina u ovakvim okolnostima i sa ovakvim ljudima zaslužuje mesto u raspravama poput ovih. Zovem vas. Čujemo se. Dobro večer svima i jako se radujem što vas vidim ovde, pre svega zato što sam večeras ovde sa slobodnim ljudima. I to je ono najznačajnije. Osvrnut ću se samo na trenutak na reči svog prethodnika, svog prijatelja Jove, koji nam je ovde izneo zaista jedan manifest solidarnosti, pre svega proistekao iz zdrave pameti. Koliko je ona suzbijana, najbolje nam govori upravo to prisustvo autoritarne političke kulture koja se ovde valja Srbijom godinama. Ono što ću reći jeste donekle i jedan odgovor na ona Peđina pitanja koje je rekao da imao želju da nam svima postavi, da smo uspeli da dobijemo salu u kojoj se eto odvod čisti, ali vidim da su se zaustavili nakon nekih 30 sekundi. Verovatno su odustali, pre svega zbog vas, jer vi niste odustali. Oni su morali. Tako je. Šta je zapravo autoritarnost? Ovde ću se osvrnuti zaista na taj pojam koji govori o psihostrukturi jedne ličnosti. To je zapravo udvojena ličnost. Ono podrazumeva, autoritarno ponašanje podrazumeva nasilništvo na jednoj strani i pokornost na drugoj strani. Autoritarna ličnost je ujedno tiranin i podanik. Tiranin spram slabih i nemoćnih, podanik spram jakih i moćnih. O čemu se ovde zapravo radi? Vi u ovom sistemu autoritarnom zapravo imate odnose moći nadređenih i podređenih. Ti odnosi moći u autoritarnosti
se kroje s vrha na dole. Imate strogu hijerarhiju, što će reći da vam sve zavisi od jedne volje. Gde imate jednu volju, znajte dobro da imate samo jednog vođu. Politička teorija taj princip naziva Führer princip. Dovoljno nam je svima poznato, još iz osnovne škole, šta taj pojam sa sobom donosi. Donosi nesreću, donosi stradanje, donosi gubitak slobode. Ono što smo naznačili malo pre u samom obraćanju vama jeste i to da se postavlja pitanje, a ima li demokratije u autoritarnosti? Autoritarnost, kako rekao smo, ni na koji način ne podržava slobodu. Guši je. Demokratija je vladavina jednakih. Ti jednaki ljudi slobodno razgovaraju, donose odluke, ne slažu se u svemu, ali se uvažavaju. Ne funkcionišu po principu naređenje, izvršenje. Ne funkcionišu po principu moja volja je kraj tvog života, moja volja je početak tvog života. Slobodni ljudi zapravo jesu oni koji drže javnu stvar u svojim rukama, upravo malo pre spomenutu republiku. To je ono iz kog razloga bih želeo da naglasim ujedno da kada govorimo o ovom problemu autoritarnosti, susrećemo se sa nečim što u potpunosti briše svaki politički zdrav rezon. Zašto? Zato što politika podrazumeva zajednicu, autoritarnost podrazumeva privatizovanje države. Ona će zapravo biti bedna prćija jednog samoživog svevladara, tiranina, koji će svoju tiraniju sprovoditi tako što će vam sejati strah. Iz tog razloga, ni najmanje slučajno, sa svojih TV ekrana svakodnevno slušate pretnje onima za koje se smatra da su dužni da slušaju, ali jednako tako možete primetiti i potpunu snishodljivost spram onih od čije volje nečiji opstanak, odnosno opstanak na vlasti, zavisi. Ilustrovaću ovu situaciju samo sa primjerom poslednjih nesuvislih događanja u ovoj zemlji, a tiču se budućnosti ove zemlje, tiču se dece ove zemlje. Ovih dana im se održava završni ispit. U osnovnim školama, ljudi moji, to su deca za 14-15 godina. Kakve uzore oni mogu imati? Kakvu sliku budućnosti im dajemo? Ukoliko ministar kaže, ne, ja podnosim ostavku, već ja prilažem ostavku, pa ukoliko je prihvate, možda ću se i povući. Dotični ministar je žrtva autoritarnog sistema, što će reći da on nema svoju volju. On nije slobodan čovek. Njegov položaj zavisi od nekoga iznad njega. U tom pogledu, ukoliko imamo situaciju u kojoj ovde vidim pristojan broj pristojnih ljudi, oni sa sobom odnesu poruku koja iznad svega znači ja sam slobodna i samosvesna ličnost, ujedno će i značiti ja sam protiv autoritarnosti. Zašto? Napomenuo sam vam na početku i time ću zaokružiti da je autoritarna ličnost udvojena, tiranin i podanik ujedno. Međutim, kako sam vam naznačio malo pre, zaista ta autoritarna ličnost
ni u kom slučaju ne zavisi isključivo od svoje volje. Ona nije autonomna. Ona sebi ne propisuje načela po kojima se ophodi, već se pokorava onima načelima koji joj propisuju oni iznad njih. Takva jedinka nije ličnost, jer takva jedinka nema slobodu. Može biti samo još jedan od elemenata koji reprodukuju, nanovo i nanovo proizvode sistem u kojem živimo, a kvar tog sistema to ste vi. Zato što ste vi slobodni ljudi i to ostanite. Hvala vam. Dođu smo do pedagoškog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu i imali smo izvrstan uvod u to Vladin koji je govorio o ovoj katastrofalnoj situaciji sa svršenim osnovcima. Moram samo da vam iskoristim priliku i da iznesem lični stav. Mene lično i ljude sa kojima sam razgovarao je bilo dosta sramota, iako ni trunke zasluga za ovo nismo imali. Stvarno je bilo strašno gledati decu u 14 ili 15 godina da protestuju protiv bilo čega. Oni mogu da imaju, naravno i treba da imaju svoju slobodnu volju, ali u ovakvim okolnostima da se deca od 14 ili 15 godina nalaze u protestnim šetnjama je samo razlog, odnosno posledica toga što se ovakve rasprave i ovakvi razgovori nedozvoljeno vode na ulici. Ovakve tribine služe da poprave društvo. Ruinirano društvo proizvodi 15-godišnjake na ulici. Kad im se budu pojavile jaslice, bit će kasno. Moram priznati da imam neku vrstu nelagode sada pred slobodnim građanima Kraljeva, jer znam iz onoga što sam pratio da je slobodnim građanima Kraljeva sve jasno, da su svojom borbom pokazali da znaju šta je demokratija, da su svojom borbom pokazali da znaju koliko je štetna autoritarna svest. I hvala vam na tome i možda niste ni svesni kolika ste nam podrška i motivacija za sve što radimo u nekim drugim krajevima ove naše države. Hvala vam. O autoritarnosti se može govoriti na puno načina, ali su osnovna pitanja kome treba taj poredak, koga održava, kako se menja, i to je dakle ono što mi manje više znamo, a što je vrlo teško za druge da dokuče i da vide gde vodi autoritarna svest i gde vodi to, a znamo da vodi u svojevrsnu propast. Autoritarni sistem je u sukobu sa osnovnim civilizacijskim parametrima modernog sveta i samim tim ne vodi u dobro, samim tim je prepreka slobodi i mantra poglavica autoritarnih sistema je često ekonomski boljitak, ekonomska dobit koju ti sistemi proizvode. Ta mantra je bila mantra i Mussolinija 30. godina, ta mantra je bila i Hitlerova poruka njegovim biračima i njegovim sledbenicima, to je bila i Pinočeova poruka i videli smo da je taj rast uvek prividan i videli smo kako su ti sistemi skončali. Autoritarni sistem je sistem koji naprosto koristi, služi samo manjini, iako poglavice autoritarne svesti žele da ga prikažu kao nešto što odgovara svim građanima. Suština autoritarnog sistema je uvek jedino pljačka. Kao što su ratovi vođeni isključivo zbog pljačke, kao što su u tadašnjem
sistemu govorili srpski narod koji mora biti jedinstven, hrvatski narod koji mora biti jedinstven, a iza toga je bujala pljačka i zločini, tako i iza ovih mantri koje ponavljaju o demokratiji, o ljudskim pravima, o Evropi, buja isključivo i jedino pljačka njihovih rođaka, njihovih stranačkih sledbenika, njihovih porodica, njihovih kolega sa lažnim diplomama, i to je prosto jedna činjenica i jedna stvar koja se takođe neće slavno završiti, kako su i prethodnici rekli. Ovaj sistem apsolutno pokazuje totalitarističke tendencije. Ja ću pokušati da govorim o nekima. Jedna je priča koju je recimo nedavno pominjala premijerka Vrla, da nam treba jedinstvo. Sam taj stav je u sukobu sa modernim vremenom. Kako je jedinstvo? Društvo je uvek razloženo na interes, na različite interese, na različita mišljenja. Nema jedinstva, a posebno nema jedinstva oko njih, oko njihovog programa, oko njihove politike, oko njihovog vođe. To je jedan od klasičnih postulata totalitarizma, priča o jedinstvu. Budimo svi jedinstveni, sabimo se oko vođe i oko njegove mudrosti. Druga stvar preko koje možemo vidjeti te totalitarne tendencije je potreba za kontrolom. Potreba da se kontrolišu svi tokovi društva, da se kontrolišu škole, mesne zajednice, univerzitet, mediji i tako dalje. Ta svijest ne može da dopusti razliku, ne može da dopusti različito mišljenje, i upravo je profesorica Turlajić koja govori da čak i da su imali jednu osobu na protestu, oni bi i tada bili nezadovoljni, jer autoritarna svijest ne može da dopusti bilo kakvu razliku, bilo kakvo različito mišljenje. I dolazimo na kraju do te autoritarne svijesti, famozne, i ovdje bih podsjetio na francuske prosvetitelje iz 18. veka, koji su, pored toga što su bili mudri ljudi, bili veliki sanjari. Sanjarili su o kompetentnim političkim ličnostima koje mogu kompetentno da donose odluke i da učestvuju u političkom životu. Autoritarna svijest, autoritarna osoba je onesposobljena za učešće u političkom životu. Mi, nažalost, imamo nešto u našem društvu što, ili u našoj istoriji, što se naziva istorijskim kašnjenjem. Podsjetio bih na rajinski mentalitet, podsjetio bih na tegobno uvođenje demokratije u jednom seljačkom patrijarhalnom društvu, sa čuvenom krilaticom boj se Boga i države. Ali, nažalost, to nije prošlost, već i ova vlast održava tu svijest, tu autoritarnu svijest. Ova vlast upravo želi podanike, a ne građane, i čini na sve načine da onesposobi tu uopšte mogućnost da dođemo do građanina koji će na kompetentan način da učestvuje u političkom životu. Milan Kangerga, hrvatski etičar, je govorio da je nacionalista primitivna i nezrela ličnost. Autoritarna ličnost je isto to. Obično je i nacionalist. I nije samo problem vođa. On je promenljiv. Sve ovo što vidimo sada sa autobusima, sa sendvičima, videli smo i pre 30 godina sa Slobodanom Miloševićem. Iste autobuse, iste slike na vetrobranima i tako dalje. Radoje Domanović je svojevremeno rekao povodom odlaska jednog od srpskih vladara: on je otišao, ali mi smo ostali. Ostala je ta autoritarna svijest, ta žilava svijest koja ne da da se išta promeni, ta svijest koja sa sobom vuče i poltronstvo, i nedemokratsko ponašanje, i progone neistomišljenika. To su ovi današnji botovi, to su ovi današnji stranački funkcioneri i članovi stranaka. I još jedna karakteristika totalitarnih tendencija je strah.
strah kojim se vlada, strah kao društvena atmosfera, strah kao realna posledica progona, prebijanja studenata, ljudi koji protestuju i svih drugih koji se ne slažu sa aktuelnom vlašću. Strah koji oduzima čoveku njegovu suštinu, koji oduzima slobodu. Fromm je govorio za autoritarnu ličnost da pokazuje kukavičluk tamo gde bi trebalo se bori za slobodu i za dostojanstvo. I, privodeći ovo kraju, pročitao bi stihove jedne srpske pesnikinje: mrak nije najgore mesto, kraj nije najgore mesto, strah je najgore mesto. Ako se već živi samo jednom, proživimo taj život kao slobodni ljudi, bez straha, a ne kao ovi šverceri vlastnog života, čija je poslednja odbrana laž i čija je poslednja odbrana kanalizacija. Hvala. Baš ne ide da kažem bravo, ali opet rizikujemo ono opasnost od malo pre u ovom društvu, rekoh, nije teško ispasti glupa, da bolje da ne komentarišem bilo šta. Da bi tribina imala formu tribine, ona zaslužuje ne samo vašu pažnju, nego i vaše učešće. Nijednog trenutka nismo odustali od forme tribine, ovo se nije pretvorilo u protestni skup, šta god oni mislili ovi kanalizacioni stručnjaci. Nama je važno, pa stvarno su stručnjaci, pa piše. Pisalo je na onim vratima. Dakle, zaista nam je važno šta vi možete da kažete, da postavite pitanja ljudima koji su pred vama. Retka je prilika, znam, bit će ih, verujem, i u budućnosti, ali nemojmo da propustimo i ovu. Bez zahvalnosti i pozdrava povodom završetka osmog razreda, ali sa konkretnim pitanjima, vrlo sam raspoložen da priđem mikrofonom do koga god. Za TV dnevnik. Evo. Lakše je meni da dobijem nego i to. Može, slobodno. Iskustvo provodno je da poslije. Može, može. 35 godina sam bila prosvetni radnik, propratila sve prijemne kakve ispite. E sad pitam ovo društvo i sve vas. Da li današnji prosvetni radnici, ako postave pitanje učeniku koje njemu ne odgovara, može lepo da otvori vrata i da izađe napolje i da završi posao. Je li to primer kako učenici treba da se ponašaju? Samo sam to htjela da kažem. Hvala. Pretpostavljam da je pitanje za pedagoški fakultet, ja? Pa dobro, nisam baš ovo ciljala na to. Bavi se etikom i to na pedagogi možda ima neke veze. Svakako, ali mogu i tako da se ponašaju, to sam tela da pitam. A Đokić ima najviše iskustva zapravo u bavljanju pedagoškim radom, možda bismo njega mogli da... Eto, i on je tu negde, skoro toliko ima godina, pa verovatno... E, vidi se, dobro. Đoli, izvoli. Hvala. Vi ste zabrinuti. Vi ste zabrinuti... Ne za sebe lično. Znam, uzeli ste mi reč iz usta. Niste vi zabrinuti za sebe. Vi ste zabrinuti za ovu mladu generaciju koji su namerno pometeni svi putokazi i sve koordinate. I teško će ta mlada generacija moći da se vrati tamo gde treba da bude. To jest da radi i da bude zajedno sa svojim vršnjacima na zajedničkom interesu i zajedničkom poslu. Sve dobro znamo. I šta im rade mediji pod diktaturom ovakve politike? Dobro znamo i to da im prave kockarnice na 20 metara od škole. To nije slučajno. U ozbiljnim zemljama to ne može bliže od 2,5-3 kilometra. Ovde u školskom dvorištu to rade. Zašto? Da bi od njih napravili sutrašnje poslušnike. Da bi od njih napravili sutra robove. Šta je dualno obrazovanje? I vi ste prosvetna radnica i ja sam prosvetni radnik. Bila. I ja sam bio, ja sam u penziji, ali jednom prosvetni radnik, uvek prosvetni radnik. Dualno obrazovanje je učenje da se bude sluga
dodatak volji gazdinoj i dodatak mašini. Dokle traje gazdina volja i dokle traje mašina, trajeći i taj dodatak. A šta posle? E, zato nepoverenje prema onome ko daje pravo znanje. Zato nepoverenje prema onome ko vaspitava. Ovde vlada u redovima vlasti paničan strah od vaspitanih ljudi i od vaspitanja. Eto, to je ono što ja mogu vama da kažem. I hvala vam što ste pitali i voleo bih da budemo u nekoj prilici da se barem zajedno izjadamo. Hvala vam. Kad smo kod prilika za jadanje, jedna će vam se pružiti već za par minuta, jer ispred naše kancelarije postoji jedan ovakav plato, gde ćemo da nastavimo da se družimo sa gostima, ali ono što želite da pitate ovde javno pred svima, možete sada. Posle što možete i želite da uradite u neposrednim kontaktima sa njima, imat ćete priliku u večerašnjem druženju. Ima li još pitanja za ovde? Ima. Odi, Dušo. Nisam vidio. Dobro večer. Žao mi što nema više mladih ljudi među nama. Tužna slika, ali... Izvini, ovde su svi mladi. Hteo sam da pitam... Često slušam opozicione govornike i javljaju se dve struje, često i kod samih govornika, da, na primer, govorimo o njima. Kako da pomirimo te polarizovane struje? U jednom trenutku se govori kako treba da razumemo i osvestimo sugrađane, a u drugom trenutku se o njima priča kao o sandvičarima, botovima. Kako pomiriti to? Mislim da je... Ajde, okej, to je sasvim legitimno. Jovo je malo pregovorio i pretpostavljam u svom delu šta više. Mislim da se ogradio od takvog razmišljenja, šta mislim da je čak rekao da ne smemo da ih nazivamo sandvičari. Hvala. Evo sad će i ovo da bude u ulozi onoga koji odgovara. Hvala. Dakle, upravo je to poenta. Moramo da ih razumemo. Moramo da ih razumemo i da stalno razgovaramo sa njima. Dakle, umesto da budemo u jednom gardu, u borbenom stavu, prema njima nastupati bratski, prijateljski. A borbeni stav zna se prema kome? Onome koji misli da je Gospod Bog, a zapravo je samo deo mafijaškog sistema. Potovi, to su naša braća. Napaćena. Nažalost, kada čovek dođe do toga da, govorio je Vlada Marović o tome, izgubi slobodnu volju, da on zapravo bude čovek koji ponavlja reči i rečenice nekoga koji je moćan. To je tužna ljudska sudbina. I nije kriv on ili ona, nego su krivi društveni uslovi koji su do toga doveli. Mi smo sirotinja. I nažalost, siroti ljudi se često kupuju. Razumimo ih, pa će onda možda i oni razumeti u kakvoj su situaciji. To je težak i mukotrpan put, ali mi ne smemo uploviti u građanski rat. Revolucija ne znači građanski rat. Revolucija znači temeljno, korenito menjanje društvenih uslova života. Revolucija znači Željko Mitrović tamo gde treba da bude, takva televizija ne sme da postoji. A? Ni u dakle, to je nešto što je revolucija. Ne smeju takvi sadržaji da se nude, osim možda
na kablovskim televizijama gde se takva usluga posebno naplaćuje, kao i bilo koji pornografski sadržaj. Dakle, to su neke elementarne stvari. Eto, nadam se da sam malo razjasnio svoje stanovište. Hvala, dođite slobodno. Hoćete dođem ja do vas? Hoćete slobodno? Evo, imaju. Nema veze. Evo, dobro večer. Dajte komentar. Dobro večer, pa. Htela sam da pitam, da li je vas pravda? O, da. Evo, vaš četvoro, vas. Da li vi osjećate pravda? Ne. Da li vi osjećate pravda? Ali zaista, kada ste sami, kod kuće, ne mislim sad ovdje, da li možete relativno iskreno da mi upozorite? Samo se iskrenosti plašila, ne? Za one koji nisu čuli, pitanje je da li je vas konkretno strah. I postavila je pitanje svima i da ponovim, dakle, parafrazirat ću, da li je vas strah kada ostanete sami, kod kuće, mislim da nije mislila na mrak, nego na tu vrstu usamljenosti u kojoj preispitujete sebe i okolnosti u kojima živite. Redimo. Priznajem, mene je strah. Bojim se ja i za moju porodicu i za sebe se bojim. Ali se još uvijek i još mnogo više bojim noći koje dugo traje. Ali imam još jedno osjećanje zbog koga ja ovo radim. I tu ću završiti. Ja sam ljut i to vrlo ljut. I bez obzira na to koliki me strah savija i noću i danju, moja ljutnja mi ne da da savijem kičmu. Hvala. Pa evo, rekao bih da je strah naravno realna kategorija i veoma zasnovana obzirom da vidimo šta se događa oko nas, ali naravno tome se ne treba prepuštati i ceo život je na kraju krajeva neka vrsta rizika. Ono što možemo da promenimo smo pre svega mi sami i kao što je ovo rekao, da izgradimo neke mehanizme solidarnosti, borbe i što nas je više onih koji se ne plaše, to je i manji rizik da će se osiliti ove sile koje su zasnovane na strahu i besu. Eto. Kaže veliki pisac, jedan od najvećih koje smo imali, Meša Selimović. Boj se ovna, boj se govna, a kad ćeš živjeti? Nema, strah se osjeti. Čim ste čovjek, morate osjećati strah. Ali onog trenutka kada pogledate u oči strah, on nestaje. Nema. Onda ste vi tu i zlotvor ili par zlotvora. Strah se na taj način pobeđuje, a ako ima solidarnosti među građanima, ovako strah odlazi. Nema straha. Nema straha, postoji borba za ljudsko dostojanstvo. Uplašen čovjek je čovjek bez dostojanstva. Ovako, sagledavajući uslove u kojima živimo i kao neko ko iz njih izvlači određene zaključke, razmatrajući pitanja budućnosti ove zemlje, ja sam zaista prestravljen. Prestravljen ukoliko se uslovi budu održavali u nedogled. I mislim da je taj strah više nego zasnovan kod svakog normalnog čoveka. I to iz još jednog razloga. Obratit ću se i sa stanovišta struke, zaista i kao profesor filozofije i kao politički antropolog. Strah je društveno i psihološki temelj tiranije. I
u njega moramo gledati sa velikom ozbiljnošću. Iz tog razloga je pitanje vrline svakoga od nas kako će se odnositi i ophoditi prema ovome strahu. Time se zapravo mi sami izgrađujemo kao ličnosti, o čemu sam i govorio malo pre. Prestravljeni čovek, a ima pravo da se plaši u ovakvim uslovima, zaista, i treba ga razumeti, može još računati na jednu vrlinu, a to je pokornost. Čovek koji razmatra demontiranje uslova u kojima živimo, oslanja se na vrlinu druge vrste, a to je borba. A ona znači ujedno i sučeljavanje sa strahom, a jednako tako i njegovo prevazilaženje. Ono što ne znate vrlo često vas plaši, kada se upoznate sa ovim zaista bestijalnim mehanizmom, vidjet ćete da on pre svega počiva na strahu. Na strahu od onoga, a šta će im se desiti kada se izmakne tron ispod njihovih zadnjica. E to je ono o čemu treba razmišljati. Vi ste pitali i mene da li se plašim. Pa pošto mi je tu supruga, ja moram da odgovorim isto što je kod kuće kad mi postavi isto pitanje. Mislim, nije mi sve jedno. Ne mogu kažem da se plašim, više se plašim da dođem u situaciju kada bih mogao da kažem da se ne plašim. Ja se zapravo plašim da vas nema. Meni je to najveći strah. Da nema, da ne nabrajam sad imena, da nema ovih ljudi, da nema vas koje ne prepoznajem i ove koje jako dobro poznajem. Strah me je da budem jedini koji ovo misli i da se protiv svega ovoga što je ovako nakaradno treba boriti sam. I strah me je... Strah me je, dakle, da ne ostanem usamljen u tome, a mnogo me je više strah od samog sebe da mi ne postane sve jedno. Ja mislim da nema goreg osjećaja u životu za bilo šta do da vam bude sve jedno, o bilo čemu. Eto. Veče, hvala vam što ste došli u Kraljevo. Mogla bih da pitam svu četvoricu po nešto, ali da ne zadržavam ostale posetioce tribine. Pitanje za vas, doktore Bakiću. Rekli ste da revolucija nije građanski rat. I sa tim se potpuno slažem. I ja sam politikološkinja, novinarka. Ali šta je u toj revoluciji prvo što treba uraditi? Da li je pravosuđe ono što treba prvo srediti, ili je to zakonodavno telo, u ovom slučaju Narodna skupština, šta je taj prvi korak koji moramo da uradimo? Što se straha tiče, kratak osvrt na to, pošto sam pola veka živa u Srbiji, svi strahovi moji su nestali, jer sam se bavila novinarskim poslom donedavno, i to za televiziju koja vam je omražena. Suočila sam se sa gubljenjem posla u bolničkoj postelji, i prevazišla tog trenutka najveći strah, ali ono čega se ja bojim, pretpostavljam i većina prisutnih, jeste da moji sinovi, sada tinejdžeri, neće ostati u ovoj zemlji, jer se ja neću izboriti da ona bude dovoljno dobra, ne najbolja, ali dovoljno dobra da oni mogu da žive pristojno u uređenoj, građanskoj, civilizovanoj državi. Dakle, šta je ono što mi kao građani možemo da uradimo? Ne računam, pretpostavljam kao ni većina ovde, da će izbori najavljeni za proleće biti fair i da će se izborni zakon do tada promeniti. Eto, to je moje pitanje, imala bih još mnogo, ali možda da nam to pojasnite. Hvala. Može tu. Teško ste pitanje postavili. Ja mislim da je to jedno od najtežih pitanja. I mislim da nema prve stvari koju treba uraditi, nego postoji nekoliko stvari koje moraju istovremeno da se rešavaju. Istovremeno je ključna reč. Tako da vi morate s jedne strane menjati izborni sistem. To je jedna stvar koju morate da uradite. Morate Ustav da menjate. Ali to nećemo raditi mi. Pa polako.
Otkud znate? Otkud znate? Ja ne znam, ali... Ja nisam tako siguran, ja ne bih bio toliko pesimističan. Dakle, pravosuđe, to je rak rana ovog društva. Kako ćemo to uraditi? Postoje neke ideje. Recimo, i sudije se mogu birati, ali prvo se moraju ove druge stvari promeniti. Dakle, građani. Ja pretpostavljam da svi u Kraljevu znate koji je sudija pošten, a koji je korumpiran. Ako izađu na izbore, samo pod jednim uslovom. Stranka niti jedna ne sme da se meša. Stranka koja se umeša biva zabranjena ako se otkrije da je umešana u izbor sudija, na primer. Postoje mehanizmi koje je moguće upotrebiti, ali je to složena tema i ovo je samo jedna od ideja. A u demokratskom društvu, a mi se zalažemo za demokratsko društvo, moramo svi da sednemo, da razgovaramo na koji način da se pravosuđe u Republici našoj uredi tako da radi po pravilima struke i na osnovu pravde i prava. Jer, pazite, i pravda i pravo to nisu iste stvari. Poštovali su u nacističkoj Nemačkoj Nirnberške zakone kad su ih doneli rasističke. Poštovali zakone, nepravedne, najnečovečnije u istoriji. Dakle, moraju zakoni da budu utemeljeni na pravdi, a onda sudije moraju da budu najbolje među nama. Dakle, pravnici koji su sudije, oni moraju da budu iznad nekog Jova Bakića koji nije pravnik. Sutradan može da bude šta god hoćete, ali ne sme njegova da bude iznad sudine. Ne možete sudiju Majića kroz toplog zeca da provlačite. Ne možete u skupštini svašta da pričate, da lupetate, da blatite čoveka. To tako ne ide u demokratskom sistemu. Zato što je sudina ta koja se poštuje, a sudija je čovek koji zaslužuje opšte poštovanje. Mi moramo da dođemo do toga da sudije u Republici Srbiji budu najpoštovaniji među nama. E, to je cilj koji stoji ispred nas. Vi možete reći, Bože, kako ovaj čovek sanjari. Ali bez snova nema napretka. Kada sanjamo o nečem, to možemo i ostvariti. Ako ne sanjamo ni o čem, mi smo propali. Sanjajte o boljoj republici, sanjajte o nečemu što nikada niste videli u svom životu, a znate da bi moglo da postoji. To nije budalaština, to nije sanjarenje. To je početak borbe za bolju republiku koju hoćemo. Ako nema više pitanja, ima ilustracija ovoga što je Jovo na kraju rekao. Oprostite mi što ga zovem Jovo, ali bi prijatelj, pa ne mogu lako da samo kažem profesor Bakić ili tako. Jedan film koji obrađuje temu post-SSSR-ovske Moskve i u jednom ovakvom krugu igraju momci novoamerički ples koji se u to vreme zvao breakdance. Jedan od njih igra, a dvojica sede na klupi kao naši gosti večeras i jedan se smrzava jer je Moskva u decembru, a drugi ima kaput i polazi u vojsku. I sve vreme se ovaj koji se smrzava žali da mu je hladno, a ovaj koji polazi u vojsku je prilično indiferentan prema tome jer ima mnogo veći problem od toga što je nekom hladno. I ovaj priča da mu je hladno, da nema ko da mu kupi kaput i da mu je hladno i kad bi on imao takav kaput i da mu je hladno i sve vreme priča o tome, a ovaj skine kaput
damu i kaže, ja ću i onako sada u vojsku. A ti počneš da sanjaš veće stvari od jednog puta. To ja vama želim. I ovo što je Jovo rekao, da ohrabrimo ljude sa kojima živimo, koji su oko nas, da sanjamo malo veće stvari od jednog puta, znamo čime su uslovljeni, znamo šta ih na to navodi, nismo ni mi van ovih granica, znamo kako se živi, ali moramo imati nešto veće od jednog prostog puta, ma kako on sad pod navodnicima ovde stajao. Ja sam ponosan što ste vi došli večeras, ne na organizatore, ne toliko ni na goste, nego na vas, što sa vama živim ovde, što sa vama delim ovaj grad. Imam utisak da ovaj grad stvarno ne treba da predamo, ako ne, ni zbog čega drugog, ono zbog vas, par stotina koji ste bili ovde i ovako se odneli prema temi i prema uslovima u kojima je ova tribina održana. Za svako druženje, Omladinska 57B sada nastavljamo tamo, možemo da razgovaramo sa gostima dokle god oni budu voljni da dele veče sa nama. Još jednom vam zaista hvala na ovom večerasu.